Sala, eto, došao je i taj moment da zvanično završiš karijeru. Da li si ikada razmišljao da bi to moglo da se dogodi na ovakav način uz toliko tvojih prijatelja posle više od 30 godina aktivnog igranja? A ja se opraštam negde od 2008. Tako da sam ja spreman za ovaj oproštaj bio odavno. Nikad nije lako da kažeš dosta, ali mislim da je sad stvarno dosta i da je vreme da se posvetim nekim drugim stvarima u životu. Kada pričamo o vremenu, možda pravi trenutak da ti ljudi iz Stolnoteniskog saveza Srbije uruče jedan poklon, nije poslednji i jedini. Mislim da će Smiljka Radivojčević da ti uruči poklon u ime Stolnoteniskog saveza Srbije. Dakle, ipak gospodin Kocić, možda zbog toga što kod njega igraš stoni tenis, možda će ti dati neki termin besplatno, evo izvoli. Ne znam da li ima simbolike u tome što si dobio sat. Naravno. Prošlo vreme. Možda je stao. Sale, ako bi pogledao sada karijeru na koju te svi podsjećaju u prethodne više od tri decenije, koja su možda to dva ili tri najznačajnija trenutka u karijeri? Najznačajniji trenutak mi je verovatno pobeda nad olimpijskim prvakom 97. jer je to i bila neka prekretnica u mojoj karijeri. Osvajanje tri medalje na prvenstvu Evrope 2011. isto jedna divna stvar, a po meni nekako najvažnije za istoriju je prvo srpsko zlato i da mi je prvom svirana srpska himna. 2005. Aleksandar Karakašević je čovek koji je osvojio zlatnu medalju i tada je prvi put intonirana himna Bože pravde. Nisi spavao pred važne mečeve, čak ni kada su tvoji saigrači igrali, nisi spavao, imao si tremu. Da li si spavao sinoć pred ovaj današnji dan? Prvo ti kažem, već 5 dana ne spavam, a ne sinoć. Ovo je mnogo teže nego pred meč. Meč izgubiš, igraćeš sledeći. Ovo je jedan put u životu, tako da ovo je to i tim se sve završava. Neću dužiti, s obzirom da si mi rekao da te ne pitam ni neka pitanja, da ne dužim, da ne bi zasuzio, ali ne mogu da te ne pitam, s obzirom da je tvoj život za film, o tome smo više puta pričali, razgovarali, ko bi te glumio u tom filmu? Pa ja, šalim se. Ima tu koliko hoćeš ludaka, tako da našli bi neko kod nas, bar ima tih glumaca vrlo dobrih i odličnih, tako da lako bi našli. Ovom prilikom mnogo ljudi iz sveta sporta i iz drugih oblasti života, iz sveta umetnosti, mnogo tvojih prijatelja. Da li si više prijatelja stekao za stolnoteniskim stolom ili za nekim drugim stolovima? Kako se smeju svoji prijatelji? Svi ti što znaš. Mislim da imam mnogo više prijatelja van stolnoteniskog stola. Ali u svetu sporta isto imam jako puno prijatelja. Da, ovde imamo i olimpijske šampione, i evropske prvake, i mnogo osvajača medalja, reprezentativce. Ja bih sada zamolio, koliko znam, trebalo bi nekoliko poklona još da dobiješ. Vidim tu i gospodina Štefaneka, i gospodina Gajića, i gospodina Božu Maljkovića, i gospodina Osmanagića, i gospodina Zečevića, i Tanju Medved, i Duleta Kecmana, i Neđu Jovanovića. Dakle, mnogo značajnih sportista. Ako imamo neki poklon za Saleta, a da to nije funkcionerska fotelja. Molim vas aplauz i za gospodina Gajića, i za gospodina Maljkovića, i za gospodina Štefaneka. Dakle, ministar sporta u Vladi Republike Srbije, gospodin Zoran Gajić. Predsednik, gospodin Gajić, želi sve najbolje u penziji Aleksandru Karakašiću, predsednik Olimpijskog komiteta Srbije, Božidar Maljković.
Olimpijski šampion i predsednik Sportskog saveza Srbije Davor Štefanek. Sale, s obzirom na to da si već počeo da se baviš mnogim stvarima i pre kraja karijere, koji su planovi, koje su ambicije, kako gledaš na budućnost, na naredne godine? Pa sad nam je glavni plan da pobedimo Francusku, a onda ćemo vidjeti za ostalo. Šalim se, pa ne znam, da se posveti malo više toj politici u sportu i da probamo da stoni tenis vratimo bar malo na neke grane gde su nekad bili smo mnogo jaki. Ali treba nam pomoć svih ostalih, tako da se nadam da će nam pomoći i da ćemo jednog dana imati i mi neke olimpijske šampione. Ovde među ovim ljudima i onim ljudima večeras u kafani su oni koji će ti dati najveću podršku. Jedan od prijatelja tvojih je i gospodin Miroslav Momčilović. On će ti vrlo verovatno preko veze dati priliku da glumiš u nekom filmu. Tvoj dobar prijatelj i reditelj i neka njegove reči na neki način budu kraj ovog malog intervjua. Dame i gospodo, Aleksandar Karakašević, više od 2000 utakmica i mečeva za reprezentaciju. On i otac više od 500 trofeja, čovek koji je više od 30 godina igrao stoni tenis, čovek koji možda nije pogodio centar, ali je pogodio sve oko njega, naš prijatelj, legenda, čestitke na svemu.